Mlađan Dinkić i Ujedinjeni regioni Srbije ne treba više da budu deo vladajuće koalicije, predlog je premijera Ivice Dačića. Kao razlog premijer navodi lošu situaciju u ekonomiji. Prema njegovim rečima predlagao je da Dinkić ostane u vladi i predloži resor koji će voditi. Dinkić je predložio da bude potpredsednik vlade zadužen za investicije i ministar saobraćaja, turizma i telekomunikacija. Mlađanu Dinkiću je skromnost uvek bila vrlina. Međutim, Mlađan Dinkić ne priznaje da je to tražio i kaže da su ga u vladu pozvali Ivica Dačić i Aleksandar Vučić, a ako neće, u nastavku zajedno už će biti konstruktivna opozicija. Premijer Dačić je vodio političku igru dok smo mi u URS-u radili, dodaje. A ja bih da isto nešto dodam. Što se, brate, niste sve dogovorili pa da nam se posle obratite svi redom? Zabole nas glava od onoga ko je šta rekao, šta mislio i šta uradio. Baš nas briga za vaše fotelje. Mi bismo samo da živimo bolje. Oni koji vole da lete avionom uskoro će morati da se odviknu od letimo avionima JAT-a, jer će se u buduće letiti avionima Air Srbije. Ugovor između JAT-a i Etihada biće potpisan u četvrtak, čime će zvanično u istoriju otići ime JAT, kao i Jugoslavija u kojoj je nastao. Od avgusta i proizvodnja i promet dizela D2 i motornog benzina od 95 oktana na našem tržištu bit će zabranjeni. Zamena je novo, kvalitetnije i, kažu, ekološko gorivo koje se zove gasno ulje. Obavezujuće za nas po evropskim pravilima i tako mi polako kratimo put ka Evropi. A zamenik gradonačelnika Niša Ljubivoje Slavković, vraćamo se ponovo na rekonstrukciju vlade, ocenio da će se najavljene promene u vladi Srbije odraziti i na lokalnu samoupravu. To znamo, treba nam malo preciznija informacija kako bismo bili sigurni u čaršijske priče. Traje prepirka između izvršnog direktora Direkcije za izgradnju grada Branislava Jovanovića i zamenika gradonačelnika Ljubivoje Slavkovića. Ne znam šta da kažem. U mojoj kući se uvek prepiralo i svađalo u porodici, da niko ne čuje, čak ni komšije. A ovo sluša ceo grad i to više puta. Izgleda da mene nisu dobro učili. U Niš stiže Johnson Electric u radnu zonu Sever. Početkom septembra počinje da se gradi fabrika, a gradit će je Kinezi. Za 3 godine kompanija iz Kine treba da zaposli 1000 radnika. Mislim da je posljednji trenutak da se počne sa vežbanjem u pripremi kineskih jela, a i radni trening bi nam dobrodošao. Mnogo volim statističke podatke i proseke. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna plata Nišlija u junu iznosila je 38.770 dinara. Prosečne Nišlije su razočarane jer je to za 30% manje u odnosu na maj. Sve one koji nisu ni blizu tog proseka, a puno ih je, baš briga. Njima od onoga što nemaju ništa nije smanjeno. Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležili spomen na svetu mučenicu Marinu, narodu poznatu kao Ognjena Marija. Žene sa ovih prostora se pridružila obeležavanju masovno, da im Bog pomogne ako nema ko drugi. Vrućina će biti i danas, do 32 stepena. Kako li je lepo po ovoj vrućini onima koji se vole i spavaju zajedno, a nemaju klimu. Niko se toliko ne muči kao oni koji se vole, kaže Duško Radović, čije misli obožavam. Posebno po ovoj vrućini.